Zdravo, ovo su moji mali hrčkići koji bi da jedu Snickers. Moj Hrle već jede, a evo sad će i ostali. Čekajte. Evo ga. Boga mi. Čekaj. Evo ga. Dođi mali. Ludoga ne mogu da vidim odavde. Ludi. Pst, dođi. Ovo se najeo. Ludi inače ne voli puno da jede. Zato ovi ostali. Čekaj. Ne mogu da ga otkinem. Debeli. Dođi, debeli. Debeljko. Neće ni on nešto. Ništa onda. Najeli su se. Ostatak ću da pojedem ja.